Sinčić i Dragi Marković. E pa ljudi, ovo kao, slušajte me. Imamo 5 pića. Ko je bliži da pogodi koliko neko piće ima posto alkohol, on je pobednik i ne pije ove bljuvotine što sam napravio. Ko izgubi, pije. Idemo ovim redom. Znači, Dragi kreće ovim redom, ti krećeš, Zorane, od ovo crveno. Stani, Dragi, gde ćeš? Jel može? Evo, otprilike da vam kažemo šta smo. Ova prva ovde čašica, to je rasol i još ne znam šta beše. Drugo je sirće i sok. Treće je paradajz u flaše i šta beše, i pivo. Onda ovde je mleko i sok i na kraju je zejtin i neki koktel. To je to. Ajmo da vidimo. Prvo piće je Ballantines. Šta kažete? Ajmo, Dragi, prvi. Šta, Dragi. On samo da pije. Koliko ima Ballantines posto alkohola? Šta misliš? Od prilike. 40%. Ajmo ti. 38%. Evo ga, 40%, Dragi znao. Ajde, čao. Šta je to? Rasol? Čekaj ti da ne pije. Čekaj. Na X, mora na X, to je uslov. Ajde, mora na X, drmni ga na X. Ajde. Dobro. Ajmo dalje. Sljedeće piće je Leskovačko crno pivo. Koliko ima posto? Sad Zoran prvi. 5%. Dragi? 5,3. Dobro. Ne verica mi. Pijanica da 5,3. To znaš. Ajde, čale. Koja ti zabere? Pa koja sad dodaš? Pivo i ure. Šta je to? I sok. Sirći sok. Majmune. Ajmo dalje, čekaj. Idemo, sljedeće piće je gorki list. Sekunda, gde mu je ovaj? Piše je toga. Aha, piše. Koliko ima? Ajmo, koliko ima? Sad starac ide. 38. Koliko? 38. 40%. Dragi bliži. Da vidim. Čekaj. 28% ima. 28%. Daj me neko, 28% me gorki lizbe. Daj me da vidim. 28, proveri. Ma, evo, ne može da vidi tako. Ne vidim, bre, pa. Ajde, požuri. Ajde. Evo je voda, jebote, 28. Ajde, pi. Ti luda. Ajde, samo požuri. Na X. Pa ko je na ex mojega da pijem? Ajde. Ajmo dalje, vrati se na poziciju. Vrati se na poziciju. Pomeri tu čašicu, još 2 pića su ostala. Ajmo da vidimo. Čekaj da vidimo, vodka. Ruska vodka. Ajmo da vidimo, sekunda. Koliko ima posto alkohola? Koliko ima? 40. Ti? 38. Ćale, bliži, 40 okruglo. Piješ, Dragane. Slovno ko ja je hveđao, nema... Nema problema njega. Sirći i paradajz. Pivo i paradajz. I ostalo je... Šampanjac. Prepuštam njemu prvi da kaže. Šampanjac. Prepuštam tati da kaže prvi. Ajmo da vidimo. Šampanjac ima... Ajde, koliko ima? Ajmo. Prepuštam pravo. 38. Ti? 24. 12,5. Dragi, cepni. ajde, ne mogu. Mleko i Ne, malo sok. mleko nije pravo. Pogledajte to. Ajde. Ne, to se prodročilo mleko.
Sirište. Gde ima sirište? Kurac sirište. Ajde, Sirče. rukujte se, dragi pobedio. 3 tačna odgovora, dragi. Pa tako, rukujte se, poljubite se. Poljubite se. Srpski 3 puta. Srpski 3 puta. Ti si imam gub starega. Gubitnik mora da kaže, ja sam magarac. Ajde. Mogu drugačije da kažem. Ajde, kaži. Kaži ne, Nisam sa svojima vezama ga. Nisam imao dečko.